Otvoreni kanali za odvod atmosferske kanalizacije u ovom mestu nemaju dovoljan kapacitet u mnogim ulicama, naročito u Šafarikovoj i Šajkaškoj, iz kojih se voda preliva na obližnje parcele i ulazi u kuće. Zbog visokog nivoa podzemnih voda, žitelji Kisača dugo vode bitku sa ovim problemom. Zadnjih godina, dve unazad, bilo je poplavljen Kisar na Jatari. Po ulicama smo, posle jakih kiša, stajala voda 2-3 dana. Mislim, bašte su propale, voćke su propale. I možda tu leži zec, malo naš nemar, jer vidimo sad ovde preko da ljudi nisu počistili još lišće od jeseni, stoji granje, stoji ispred ćuprije, pa mislim da trebalo bi ljudi malo da shvate da to je za, uopšte za celu naš Kisač, da malo to priložimo svoje ruke i da odradimo da ne bi bilo poplave. Trebalo bi ovaj odvod praviti, trebalo bi kanalizaciju praviti. To je najgore što ovaj septičke jame ovaj kad su izlivi onda se to ovaj pomeša i znate šta je, šta da vam pričam. Znate i sami šta je kad ovaj podzemna i kiše i sneg i sve kad se pomeša sa fekalijama, nemamo šta da više pričamo, je li tako? Trebalo bi kanali da se pročiste. To je najgore, mislim. Kad bi svaki pred svojom kućom spremio kanal, pročistio ćuprije, onda bi bilo sve okej. Jer lani smo videli da su ove baš velike, što treba, mislim, da prolazi voda, to se čistilo, ali treba i ispred svoje kuće da očisti. Kako su nam rekli u Zavodu za izgradnju grada, izgradnja atmosferske kanalizacije, počeće kada počne i građevinska sezona. U prethodnom periodu voda nije mogla da otiče kroz kanal jer je odvod koji spaja kanale nedovoljno velik da primi veću količinu vode. Mi se trenutno nalazimo na uglu ulica doktora Janka Gombara i ulice Benešove u Kisaču. I upravo kada je u pitanju održavanje već postojeće kanalske mreže, u 2013. godini je planirano da se otvoreni kanal u ulici doktora Janka Gombara i u ulici Benešovoj spoji sa već urađenim kanalom između Benešove i Janošikove ulice. I to je veoma bitno da bi se voda iz ulice doktora Janka Gombara odvela u melioracioni kanal. Dakle, u ove dve ulice postoji problem sa postojećim cevovodom koji je malog profila, zarušen i zagušen i njega je potrebno promeniti cevovodom većeg profila i to će se desiti u 2013. godini. Urađena je projektna dokumentacija za 2,2 km atmosferske kanalizacije u Šafarikovoj, Mičatkovoj i ulicama Jana Kolara i Ondreja Marčoka. U pripremi je i za ostale ulice za koje je obezbeđen novac.